da nam kažeš, pošto i mene to interesuje, ja imam u svojoj bašti što u saksijama, što u zemlji, te lekovite biljke od žalfije, lavande, nane, smilja, onda origana i bosiljka. Eto, to imam u bašti i volela bih da znam kako se to održava i da li, prvo me interesuje, da li sme da se koristi sveže, sve to Da, začinske biljke. sve može da se koristi sveže i poželjno je da se koristi sveže, jer i kad se čaj kuva od sveže biljke, on je mnogo delotvorniji nego od suve. Suva biljka ume da ima te tanine od sušenja pa da bude teška na želucu i tako dalje, a sveža biljka je tako fina, nežna i nekako organizam je brže prepozna i bolje reaguje. Ali naravno ne možemo zimi da imamo sveže biljke, mislim, koristimo suve, ali je to divno, sve te biljke koje imaš u bašti je fantastično i sve možeš da koristiš i da stavljaš u jela i da kuvaš čajeve, tako da eto, ja mislim i da ljudi čak koji nemaju baštu ili terasu neku, čak koji imaju samo prozore, na tim prozorima mogu da drže one žardinjere, pa u jednom delu da posade malo nane, pa u drugom delu matičnjaka, pa u trećem delu da posade možda majčinu dušicu, pa neven, pa bosiljak. Sve zavisi u stvari šta čovek želi. Ako je neko bolestan i u fazi je oporavka, na primjer, ako su u pitanju najteže bolesti, onda bih ja ću preporučiti jedan set biljaka. Jer ne možete sve, ja sam ovde popisala nekih 20-ak vrsta koje sam ja posadila na mojoj terasi, koja inače nije, koja je u stvari zemlja, ali je terasa i to je namerno stavljeno da ljudi mogu nešto da posade. Međutim, ovde kod mene su svi to popločali, jedino ja nisam, ja sam samo napravila neke stazice i tu sam posadila svašta. Apsolutno šta god čovjek pomisli, ja sam posadila. Tako da ima dosta posla i to sve brzo raste i mora stalno da se orezuje i tako. Ali to su i lekovite i mislim svaka lekovita biljka zapravo jeste i na neki način jestiva. Osim možda nekoliko, ali recimo, ako hoćemo samo da imamo aromatične biljke koje možemo da koristimo kao dodatak našim supama, čorbama, jelima. Ja recimo sam videla, i to mi se jako dopalo, videla sam da u Turskoj ni jedno jelo neće da spremaju bez dodatka nane. I oni to imaju i leti i zimi, oni drže to kao jednu saksicu, par saksica pored na svojoj sudoper ili gde već i uvek čupkaju pomalo, ali nana, eto, to oni, mislim, to nije slučajno, zato što je nana stvarno lekovita i dobra je za varenje i dobra je za protiv povećane kiseline i smanjene kiseline i tako, mislim, zaista ona nekako lepo dotera ukus, ima taj prijatan ukus koji naravno nećemo mi da stavimo mnogo, moramo da vodimo računa da ne preteramo sa dodatkom, jer nana ne sme da preuzme ukus jelu, ona samo treba da bude jedan mali dodatak koji će da se stopi. Na primjer, ako pravite pasulj ili sladak kupus, obavezno dodate između ostalog nanu i to jako fino bude i zbog varenja, a i onako lep ukus da. Dobro, ti si to sigurno isprobala. Jesam, naravno, i to. Za jednu osobu, lako je to posle upomnožiti kad treba. Ako za jednu osobu spremamo, otprilike to je 200-300 grama hrane, koliko onda, jedan listić, dva listića nane, kako, šta mislite? Pa može za jednu osobu, recimo, ako je to jedan tanjir, onda možete, ali ajde, neka ta osoba pojede dva tanjira, da ne budemo baš, znači tu može jedno tri listića, sigurno. Ja sve to radim, moram da priznam, otprilike. Pa da, otprilike. Tako da ja, da, pred kraj tamo jela, ja
odem u baštu i čupnem malo ovo, malo ono, šta mi bude pod rukom. I onda mi je to, i onda to naravno operem i onda ga sitno onako iseckam kao peršun. Naravno dodam ja i peršun i celer. Inače, to da ne zaboravim da kažem, između svih tih poznatih biljaka, ja sam saznala za jednu biljku koja je u stvari divlja biljka i ne znam kako mi je promakla svih ovih godina, ali eto, nekako sam uspela da dođem do tog saznanja za jednu biljku koja se zove sedmolist. Ona ima sedam listova, pa se zove sedmolist. Inače, ona se razmnožava i uzela mi je celu jednu sigurno petinu bašti, to sad moram da je sklonim, ali ona ima miris celera i ona je fantastičan dodatak jelu. I ja je, mislim, i naravno ima i svoje lekovite, lekoviti uticaj, ali to je divlja biljka. Znači, eto, u stvari ja na kraju, kada dođe kraj sezone, pre nego što sve počupam i malo razredim baštu pred padanje snega i hladnoće, ja sve te biljke koje sam posadila, ja ih osušim i onda pravim svoju neku vegetu. Vi naravno tu možete da stavite šta vi volite. Ja obavezno stavim taj sedmolist jer on ima miris, tako neki fini miris između celera i nane. I tako je lepo, mislim, to se tako lako prima i to, eto, kogod ima bašticu neku ili ima terasu, u jednoj saksiji može da drži tu biljku. Naravno, vi u tu domaću vegetu su od suvih biljaka, ja pravim ne od svežih, jer onda u sveže morate mnogo soli da stavite da bi se održale i ja to onda izbegavam. Ali recimo i nanu, i matičnjak, i bosiljak, i taj sedmolist, i list celera, i list peršuna, i osušen beli luk, osušen, sve možete da osušite i nije nikakav problem osušiti beli luk. Mislim, ljudi kupuju onaj suvi beli luk koji je prepun aditiva da bi mogao da opstane, ali u stvari mi to možemo sve da isušimo, i šargarepu, koren i celer i tako dalje, da napravimo to tu jednu vegetu od lekovitog bilja. Vi ne morate, mislim, mi ne moramo da stavimo sve odjednom, nego možemo da pravimo da više dominira, na primjer, beli luk ako hoćemo da posipamo po hlebu koji smo isto stirali, ili hoćemo da ima više miris bosiljka ako tamo pravimo neke pice ili origana, eto tako. Tako da, kažem, ako neko želi te biljke koje su aromatične da bi imala hrana bolji ukus, onda svakako nana, svakako origano, bosiljak, majčina dušica, majoran. Ne znam da li imaš majoran u svojoj bašti. Nema. E, iduća proleća, ima i da se kupi. Sve ovo sad što ja pričam, sve to može da se kupi na pijaci kao sadnica, a može i da se kupi ona kesica pa da se posadi i semena, ali to mora već u februaru tamo da se krene i tako. Ali recimo ta biljka majoran, ja sam znala za tu biljku, ali nisam se bavila njenim mirisom. Međutim, kad sam ja pre nekoliko godina prvi put osjetila miris majorana, to je nešto neverovatno. To me je tako podsjetilo na jedan miris, na neki miris originalnog nekog parfema. To je, nemate biljku koja tako miriše. Fantastično. I majoran sam znala da se koristi za lečenje nervoze, anksioznosti, ne znam, strahova i tako dalje. Ali, eto, pored tog divnog mirisa, to je prosto kad ga mirišete jedna aromaterapija, pa onda majčina dušica. To su sve jako aromatične biljke i trebalo bi ih u manjoj meri dodati jer umeju da preuzmu ukus ako preterate. Naravno, tu je i žalfija koja je izuzetno aromatična. Žalfiju stvarno trebalo bi da imamo u nekoj saksiji.
i ko ima mogućnost u zemlju da posadi u dvorištu ili u nekoj baštici još i bolje, jer tu je više zaštićena od hladnoće, a u nekoj saksi ipak morate preko zime malo da je zaštitite da ne bi se smrzla, jer to je mediteranska biljka. Ali žalfija je toliko jak antiseptik, tako da ja naročito nju volim da stavim u pasulj leti, da bi se taj pasulj održao. I bilo koje jelo koje skuvam, ako spremim za 2 dana, jer obično kad spremamo nešto tako kao mahunarke pasulj, tako onda to ide na 2 dana, i tako volim to da stavim i onda sam sigurna da mi se neće pokvariti. Ona je stvarno izuzetan antiseptik. I uopšte je biljka, nju kad stavljate u jelo, nju stvarno treba da stavljate oprezno. Jedan onaj listić ili pola lista, ako je veliki list, bit će sasvim dovoljno za jedan lonac pasulja. Onda, naravno, kao aromatična biljka je bosiljak. Za mene je to stvarno jedna izuzetno biljka koja daje ukus od koje možete da pravite pesto, sos domaći. To je nešto najlepše. Nije to kao kada kupite. I to kada se kupi, ono je prepuno tih konzervanasa i dodataka. Tako da bosiljak, znate, dosta se koristi u tim religijskim ritualima, ali suštinski bosiljak je jak antiseptik. I nije slučajno i njega treba dodavati u jelo. A inače i lekovita biljka, ako imate kašalj, ako imate prehladu, ako ne možete uveče da zaspite, ako žena doji dete pa nema dovoljno mleka, ono će da podstakne. Svašta nešto je koristan taj bosiljak. Eto da ja ne pričam, samo možda i ti imaš neko iskustvo vezano za biljke. Ne čujem te. Evo, čujemo se. Aha. Ja sam zapisala to što si pričala koje vrste koristiš i da je dobro da se stavlja u jelo i suvo i sirovo. A mene interesuje sad, pošto si žalfiju spominjala, nju nikada nisam stavljala, nisam je ni koristila. Čula sam da treba da se kuva 3 minuta da bi isparilo nešto. A kada da. Je u pitanju čaja, u hranu je nisam stavljala, što pretpostavljam kada kuvaš pasulj, staviš žalfiju da se kuva zajedno s njim, možda pred kraj ili kako već. Pred kraj, naravno, pred kraj. Da. I možda posle, kao ja lovor stavljam, koristim lovorov list, on mi je naravno, i to. Da. I on se stavlja, ali taj lovor kod nas koji se gaji nije tako aromatičan kao kad vi uzmete onaj sa mora. Ja sam mediterana, tako da to eto, moramo da vodimo računa. I drugo, lovor je prilično jak kad skuvate pasulj, pa posle jedno pola sata treba ga izvaditi. Jer on ume da pusti te svoje aromatične tvari, tako da nekad baš preuzme ukus, i to meni se događalo, to i sad vodim računa pa ga izvadim. Što se žalfije tiče, stvarno je treba dodati u manjoj meri, jer je izuzetno jaka i ima ljudi kojima ja kažem, pa eto koristite, dodajte, oni dodaju, jaj, to nam je bilo strašno neukus, pa koliko ste dodali? Pa ne znam, oni su dodali celu granu, pa to ne može cela grana, jer to je biljka koja je aromatična. Kada je vi kuvate da pijete čaj, vi morate da je kuvate 3 minuta otklopljeno posude da bi isparile te jaki titanini, jake ta eterična ulja koja su teška, koja preuzimaju miris, ukus, koja su teška za naš želudac. I posle 3 minuta se skloni i poklopi. To je, mislim, s tim što i ta žalfija se meša sa kantarionom, matičnjakom, da bude onaj brojsov čaj. Eventualno, ako baš neko ima mnogo nizak pritisak, ja bih mu savjetovala da pije samo žalfiju, ali obično se eto meša sa kantarionom i sa matičnjakom da se dobije taj jedan ukusan čaj koji nije naporan za želudac i tako. Ja imam jako mnogo žalfije, to se širi, znači čitav jedan metar sa metar samo žalfija, ali berite sam to, koristila više. Znaš šta, meni to sve kao ukras.
Da, pa jeste, ljudi se i plaše, misle ja ovo sad ovo, ali naberite tu svoju žalfiju, osušite, imaćete cele godine i uvek je dobra i za prehlade, grip. Stvarno je jedna univerzalna biljka, za mnogo toga je korisna, za ljude koji zapadnu u apatiju, depresiju. Stvarno je podsticajna biljka Da. baš sam čitala iskustva ovog poznatog travara Morisa Mesigea koji kaže da je jednu osobu koja je imala tešku depresiju, znači samo je ležala, nije mogla ništa da mrdne, on je za nekih mesec dana uspeo da je izleči zahvaljujući tom delovanju žalfije, ali naravno ona je pila i čaj i radila hidroterapiju na bazi žalfije i tako. Uskladi se to, nije samo čaj piti. I tako da stvarno Žalfio kaže jedna poslovica, čini mi se rimska, kaže, latinska, kaže zašto umirati kad imamo Žalfiju u dvorištu, ona je toliko lekovita, salvija, znači salvare, lečiti, znači ona je nešto jako lekovito i stvarno jeste, ona je baš jedna izuzetno lekovita biljka. Ljudi umeju da dođu kod mene i da traže, jao, jel imaš malo žalfije da mi daš, treba mi hitno, baš tako sveže. Ja imam, kod mene se to dosta proširilo, nisam obrala, moraću sad ovih dana to malo da raskrčim, ima svega. Tako da čovjek ne može se okrene, ali... Znači, uberemo list žalfije, list 2, 3, iskuva se čaj, 3 minuta vri, otklopljeno, posle poklopi, stoji još par minuta, procedi Tako je. i pije čaj. To je Tako je, tako. klasično. Dobro, samo još, pošto često si naglasila da je važno da se osuši kad mu dođe vreme. Prvo treba da znamo kad je vreme da se bere nešto od tih lekovitih biljaka i kako se suši. To Pa su... eto, jako je bitno kako se osuši, nego vi je berete, pa najbolje, svi znamo da je dobro da beremo pre cvetanja, ali ne možemo uvek, mislim, evo sad je jesen, ima dosta listova žalfije, isto je beremo, ali tako? Ali kad je sušite, dobro je da stavite jedan neki pamučni čaršav stari, ako imate, isecite pa ga raširite i onda biljke raširite po njemu i okrećite tako, nemojte da se suši na suncu, nemojte negde gde je vlaga, nego onako gde je prijatno, možda ispod nekog trema ako imate ili neku prostoriju suvu. Dosta se one brzo osuše. Svaka biljka sad po ovoj vrućini, vreo je vazduh i one se baš lepo osuše. Biljka mora da zadrži taj izgled kad se osuši, da i dalje ima taj sivo maslinastu tu boju lepu, znate, ne sme da bude crna, ne sme, isto tako i bosilja kad sušimo, isto tako bilo šta drugo, mora da zadrži tu prirodnu boju, onda je pravi čaj. Inače kad vidite ono na pijačnim tezgama kad prodaju suve one čajeve, meni je odmah sve jasno da je to ko zna od kojih godina i da to ništa, jer biljke gube svoju vrednost posle godinu dana, neke čak i posle pola godine. Znači, sasušite sad pa je upotrebite i ako je ne upotrebite do nove žalfije, bacite. I ne samo žalfije, nego sve drugo. Jer nema taj efekt. Odlično, baš je to važno. Znači, bere se pre cvetanja. To, da li to Najbolje važi bi za to, da. bosiljak, na primer? Meni bosiljak često brzo procveta, a Da, nikad pa ga ne beremo i beremo. dalje, nema veze što I je dalje procvetao. beremo, iako je procvetao. Pa dogod imate lepe listove, znate, sada to je od biljke do biljke, recimo posle cvetanja, ona jagorčevina biljka, i nju imam u dvorištu, presadila sam je od nekle i ona se sad razvije sama ako je ne pojedu prostor ove druge biljke, jer nema mnogo. Recimo, ona posle cvetanja, njeni listovi su mnogo više, sa mnogo više C vitamina nego pre cvetanja. Tako da je to od biljke do biljke. Ali kod većine jeste da vi berete dok ne procveta. I to je, eto, tako neko pravilo, ali naravno ima i izuzetaka i ja berem i kad biljka procveta, mislim, i kad precveta berem listove ako su lepi, ako su zdravi.
Znate, mnogo su lepši mlađi listovi. Da. E, sad sam prvi put čula za jagočevinu, to je ono vesnik proleća, oni žuti. Jeste, jeste, jeste. Znači, tu se koristi isto list. List se koristi, da. Jede se i cvet se koristi, od cveta se pravi sirup za iskašljavanje, od cveta se koristi za nesanicu, neka mešavina, pa se koristi i za... za probleme sa reumom, recimo cvet. A listovi su prepuni C vitamina i koriste se baš za one prolećne salate. I kad je jedete, vi tačno osetite pod jezikom onu prijatnu kiselost, ne neku preteranu, nego prijatnu, ono, i vidite da ima tu dosta C vitamina. Da. Eto tako. Pa to je kao maslačak onda. Pa da, vi ga mešate, uzmete malo njega, malo maslačka, malo ovaj bokvice i dodate u to i drugi znači, salatu. Znači i bokvica može da se jede, bokvica, ono lišće, široko. Da, da, ima i široko i usko i sve se to jede. To se baš preporučuje da se jede. I ja bih baš sad preporučila za ljude koji su bili onkološki bolesnici i imaju nekog takvog, ja bi im preporučila par biljaka da ih obavezno gaje. Znači, neka je bokvica divlja biljka, imajte je u svojoj saksiji. Ja znam da žena koja se pre 20 godina operisala od kancera dojke, ona svakoga dana pojede po 3 listića bokvice i za zimu ona ostavi poliva, ako se to propadne, ona je već zamrzla to za svaki slučaj da ima, nakupi, pa a ako joj opstane, ona bere te sveže. I ona nije dobila metastaze. I to je poznata preporuka da ljudi to koriste, da ljudi to koriste da ne bi došlo do metastaze. Zapazite, samo 3 listića dnevno. To čovjek pojede u salati, pojede u nekom sendviču. To je... Ja jako volim bokvicu, ja sam kao vrlo mlada osoba imala taj problem sa plućima i tada sam po svojoj, tad sam živela u Kragujevcu i imala sam veliko dvorište, prepuno bokvice. Ja sam toliko te bokvice jela i meni je toliko bilo bolje da je to ostalo i dan danas meni, da kad putujem negde, kad idem, kad god mogu, uvek je i po neka bokvica ubrana u salati. Imam naravno u svojoj terasici par bokvica. Čak mi se negde pojavila i u nekim saksijama, tako da sam ih ostavila, neka su. Tako da sam polivam to, imam. I volim bokvicu i tačno vidim koliko mi ona dobro deluje na jačanje pluća i tako. Tako da bi to svakom preporučila. Drugo, preporučila bih neven. Neven, ljudi koji su nekada operisani ili možda nisu od kancerogenog tumora, ali se ipak plaše, imali su možda neki benigni tumor, ali opet se plaše, što je logično. Ljudi su uplašeni, danas je skoro da i vlada epidemija kancerogenih bolesti, nažalost, jer imunitet je oslabio, jedemo jako prerađenu hranu koja nam ne daje imunitet. U stvari, kancer se pojavljuje sa gubitkom imuniteta i to je jasno. I tuberkuloza se pojavljivala sa gubitkom imuniteta. I tako da bih ja preporučila, pored bokvice, da ga je ti ljudi obavezno neven. Neven je jedna biljka koja ide u tu mešavinu koju predlaže Marija Treben. Znači, kombinacija koprive, hajdučice i nevena. I to se pokazalo mnogima delotvorno protiv kancerogenih bolesti. To je fakat, to niko ne može da kaže da je to izmišljeno. Da, od nevena ide cvet, je li tako? Da, da, cvet od nevena. Jest. Tako da neven je dobar i za druge stvari. Neven je dobar za rastanje rana, da se pravi ona divna nevenova krema ili nevenovo ulje, što je još jednostavnije, pa da se utrljava. Za sve probleme sa kožom, sa ekcemima, sa lišajevima, sa onim flekama tamnim koje mogu da se pojave kod starijih ljudi, pa i mlađih.
i ovaj, dobro je za zarastanje rana, zatim za te vene koje se pojave na nogama, nevenova maspa, za hemoroide. Znači, to je stvarno svaka kuća treba da ima ovaj, tu nevenovu mast pri ruci za sve. Pa, znate kako je, vi možete dobijete ekcem i da namažete nevenovu mast, ali da vam ne pomogne. Ali u većini slučajeva pomogne. Ako ne pomogne nevenova mast, pomoći će nešto drugo, isto tako prirodno, lako se pravi. I evo, to je ta treća biljka koju bih htela za sve ljude koji žele da se na kraju krajeva zaštite od, i od pojave kancera, i od metastaza, i kao preventivu. E, to je biljka rusa. To je ona biljka kad se prekine, a ona iz nje izlazi ona narandžasta tečnost. Jel si imala prilike da vidiš tu biljku? No, nemam, nisam. Sigurno imaš tu negde, samo nisi primetila u nekom uglu. Ona voli malo senovita mesta. Ima jarko žut cvet i u stvari ona i zimi možete da je vidite ispod snega. Naprimjer, ona uopšte ne mrzne. I ona recimo u ruskoj medicini preporučuje protiv metastaza da se uzme jedan listić ruse, sveže, i da se pojede tako sa jednim zalogajem hleba ili nečim, jel? Da se to prožvaće i proguta 7 dana, pa 7 dana pauze, pa 7 dana opet. I tako u dugom jednom periodu čovek unosi, rusa je poznata antikancerogena biljka u Rusiji. Ona nije rusa zato što se u Rusiji koristi rosopas. Mi je zovemo rusa ili rosopas. A u Rusiji znate kako je ime? Čisto tel. Ona čisti telo. I to je, i oni je koriste u razno razne načine. Oni je cede pa koriste kao tinkturu od svežeg onog soka koji je zeleno-naranđa zbog one naranđaste mleka koje izlaze obično kod nas, samo znaju da sa time bradavice mažu pa će one i one otpadnu i tako, međutim suštinski to je jedna izuzetna biljka koju recimo stoka neće da pase jer nije ukusna, gorkasta je, ali jeste lekovita i pije se i čaj od nje, ali recimo ja mislim da je ovo. I baš sam nekim osobama to savjetovala i vidim da sad te osobe gaje ih u svojim saksijama i kidaju to. Čak jedna moja prijateljica nedavno mi je rekla da neki tumor koji se stalno obnavljao i zapravo je bila neka vrsta malignog tumora koji su je stalno čistili, on se stalno obnavljao, a oni joj čiste kroz te operativne načine i na kraju sad mi je rekla da je ovaj, da joj je, da nema više maligniteta uopšte, i doduše naravno ona je promenila i način života i smršala i sve to, ali nema malignog tumora i to me jako oduševilo, ali ona je baš onako istrajna što se tiče te trave ruse i mnogi ljudi, nije to, mislim, mnogima sam savjetovala ko je me poslušao, neki su čak izbegli operacije na materici, bio je tumor kod jedne žene, ona je to pila mesecima i kad mi je javila izbegla je operaciju, tako to je bilo jedno. Tako da eto, ja bih preporučila da ljudi vide u prirodi gde god prođu, nije važno gde će da je uberu, jer posle će ona da se obnovi i vi ćete da isečete one delove. Ako ste ubrali na nekom mestu koje nije bilo čisto, ona će posle da se obnovi, vi ćete lepo da je negujete, polivate, seckate i tako dalje. Tako da eto, te biljke kao što je bokvica, neven, rusa, zatim tu je i čuvarkuća koja isto tako se pravi, od nje se prave razni eliksiri protiv najtežih bolesti. A mislim, svako bi trebao da gaji tu rusu. Nekad je svaka kuća imala, izvinjam se, čuvarkuću. Nekad je svaka kuća imala tu čuvarkuću. Ja se sećam na jednoj staroj kućici kod moga dede na nekom krivom krovu stoji jedan lonac, sav se i
nekako zarđao i sve i tu rusa. Ova čuvar kuća morala je da bude, to se verovalo da ona čuva kuću. Međutim, ona je jedna biljka koja zaista treba naštinu kad osetite da imate probleme sa želucem, da ste slabi, da uzmete naštinu jedno mesec dana po jedan onaj listić, može samo da koristi, a da šteti nikako neće. Tu je i ona debela koka i nju isto dosta koriste u te svrhe. Tako da, eto, te biljke bih preporučila za ljude koji imaju takve probleme. A naravno, tu su i druge neke lekovite biljke koje ne stavljam u hranu, kao što je pelin, recimo. Ja imam pelin na mojoj terasi. I ona je toliko gorka da ja, ne, to se rečima se ne može opisati, ta gorčina, ali je u stvari našem telu najpotrebnije te gorke tvari, zato što mi sve unosimo, i slatko, i slano, i kiselo, ali gorko čovjek ne može da podnese, ne zna iz kojih razloga, svi se gade, a ako mi dođe neko da me pita, imam gorušicu, pa me to muči, pa me boli, pa idem na silne ispitivanja i ja kad kažem, pa dobro, daću ti neke recepte za gorke čajeve, ne, više mi se takvi nikad ne jave. Ne može, da čovjek ne poveruje. A to, gorki čajevi se piju na gutljaj. Oni se ne piju kao što se piju drugi čajevi. Oni se uzme se jedan gutljaj, pa se malo promućka po ustima, pa se tek onda proguta. A u stvari te gorke materije jako dobro deluju na te probiotske bakterije u debelom crevu, koje ako su kako treba i ako su u ravnoteži u odnosu na one loše, tada naš imunitet jača. Znači 70% našeg imuniteta zavisi od tih dobrih probiotskih bakterija, a one se hrane hranom koja nije rafinisana, nego puna vlakana. Hrane se gorkim tvarima. Također i naš želudac bolje će da vari ako ima neke gorčine. Znate kako su nekad naši preci pili pred ručak, popiju čašicu lincure. Međutim, ta lincura, ona je isto gorka. Uglavnom koriste se ti gorki aperitivi, ali oni mogu da se prave i sa vodom. Tako da svako ko ima tegobe sa želucem, a ne može da istrpi alkohol, on može da uzme to i kao vodeni rastvor. Tako da, recimo, ako se kandida proširi po celom telu, ako ode u debelo crevo, to su velike muke. I tu samo pomaže čaj od pelina. On se pije po 50 ml naštinu mjesec dana. Znate, ako neko ima taj problem. Ali ako nema taj problem, onda bih ja preporučila da se pelin koristi možda jedan put, dva puta maksimum nedeljno i opet tako po malu šoljicu, onako da se popije naštinu. Negde se kaže da je dobra preventiva. Umjesto kafe isto je tako gorka kao kafa, ali nije tako ukusna. Možda ljudima koji piju, oni će mi ovo zameriti, ali vrlo brzo će otkriti da im je to korisno, pa će se odljutiti. Ali ono što je bitno, kako se zove, smatra se da je preventiva protiv raka da se popije jedno pola litra čaja na mjesečnom nivou. Znači pola litra na mjesečnom nivou, što znači jedno dva puta nedeljno po jedna manja šoljica. Ne sme da bude ni 100 ml, nego neka bude kao ona mala šoljica za kafu što se nekad koristila, ne ove sad velike. Tako da ja bih to recimo svakom preporučila i za jačanje imuniteta, jer kad vam je želudac zdrav, kad je sistem za varenje zdrav, znate, to se odražava na ceo organizam i mi na taj način pravimo tu preventivu koja nam je potrebna. Da. Najvažnije je koristiti one čajeve koji će da uravnoteže naš imunni sistem. Tako da ja
preporučujem to i unapred kažem, to jeste gorko, zaista je gorko, ali ne sme naglo, to se pije na specifičan način. To. Ti čajevi nisu za uživanje i gušt, nego su za lečenje. Znači, to je jedan lekovit čaj. I znate kako, kada imate dijareju, kada imate povraćanje, kada imate mučninu, kad nemate apetit, kad vam nešto u želucu, neka težina padne, odmah se, ne čeka se ništa, odmah se napravi jedan takav čaj i ako ništa, bar jednu kašiku tog čaja uzeti na svakih sat vremena i to će biti nekoliko puta, znači 3-4 puta dnevno na sa razmakom i to će koristiti. Jer se on isto pravi kao i svi čajevi? Da, isto, kuvanu ali, ne, ali mnogo manje. Znači kad vi pravite čaj od pelina, vi samo malo što uberete sa tri prsta. To je možda, to je tako malo. To ne sme mnogo jer to je stravična gorčina. Znači samo malo se stavi i to malo je dovoljno. Ta je gorčina dobra za jetru, dobra je za te enzime, za varenje i tako. E pa dobro, znači došli smo do pelina i gorkog, da se vratimo na kamilicu, ona nju može da tebe, pa da nešto malo i o njoj kažeš. Kamilica je divna, ona je tako lepog i prijatnog mirisa. Ona stvarno, ona se na latinskom kaže chamomilla matricaria, znači, znači za svu decu, malu, veću, bebe, ta kamilica ima svoju, kad je naravno ona se blago kuva za bebe i decu, za stomačić, za grčeve, za tešku probavu kod dece i tako. Međutim, kamilica je zaista jedna biljka koja daje koncentraciju, kad je pije odrastao čovjek, on ipak stavi malo više nego što se stavi za bebu. Znači, pojačava koncentraciju, dobro je da se pije ujutru. Dalje, kamilica pojačava, ona ima antibiotska svojstva, znači ona je antibakterijska. Znači, ne bi trebalo da je pijemo duže od 7 dana. Isto kao i nanu, ne bi trebalo, ako pijete svakog dana, onda ne duže od 7 dana ako niste bolesni. Ako ste bolesni, to je onda neka druga priča, prave se mešavine i tako. Eto, ali Miro, ako... hvala za ovaj razgovor, bilo je divno, pa ćemo mi opet nastaviti da pričamo u istoriji.